Dobrodošli svi. Danas imamo, da mogu kažem slobodno, jednog specijalnog gosta s obzirom na ono što je uradio u plivanju u suštini u četiri države u kojima se takmičio. Današnji gost je Baden Tepavčević, olimpijac, finalista Evropskog i svjetskog prvenstva u plivanju. I definitivno jedan od ljudi koji je malo promenio tok plivanja i šta može da uradi plivač sa ovih prostora na nekoj internacionalnoj sceni. Ćao, Mladene. Ćao, ćao. I drago mi je što sam sa vama. Također. Gledamo da ovaj naš intervju bude onako malo kao vremeplov i što se tiče tebe, ovaj vremeplov ide definitivno najdalje unazad. S obzirom da si ti naš možda sigurno najstariji gost koga smo imali sad u ovim video intervjuima, rođen si 76. godine u Sarajevu i plivanjem si počeo da se baviš sa 9 godina, ako se ne varam. Da, tačno. Tadašnjoj SFRJ. Tačno. Znači, s obzirom da si ti plivao u tom periodu, da li možeš da nam kažeš svoj neki početak, a i takmičenja u SFRJ, kako su izgledala tada, s obzirom da si ti čovek koji možda to jedino može da kaže? Pa ovako, ja sam počeo plivanjem da se bavim neke daleke 85. godine. Brat od Ujaka je plivao i onda je Ujak došao i doveo sve nas onako klince na bazen. Došao je u ceo moj razred, je pokupio tada i rekao, ajde dođemo na plivanje, besplatna obuka. Nas 30 i nešto je pošlo, 7 nakon obuke je nastavilo sa plivanjem, nas trojica smo se zadržali, ajde da kažem neko vreme, Ranko ja, moj brat Ranko ja i još jedan drugar Dražen, smo se zadržali tu neku godinu još dalje u plivanju, ajde recimo da sam ja najdalje ostala. U plivanju. Znači, plivao sam u plivačkom klubu Bosne iz Sarajeva od 85. godine do 92. godine kada je počeo rat, kada sam morao da odem iz Sarajeva. Bilo je zanimljivo, bilo je lepo putovati svuda po celoj bivšoj Jugoslaviji, takmičiti se sa svima. Sećam se nekih prvih državnih prvenstava u to vreme, 87. godine u Zrenjaninu, da je bilo onako baš prilično zanimljivo. Posle toga je bilo u Mariboru, pa dole u Splitu, pa u Skopju je bio posljednje 90. godine, 91. čini mi se, pred sami rat. Tako da bilo je stvarno zanimljivo i što je još zanimljivije, dosta ljudi koji su tada plivali sa mnom su kasnije nastavili sa plivanjem i čak sam neke od njih sretao i u kasnijoj karijeri kada sam počeo da plivam za reprezentaciju Srbije, odnosno Srbije i Crne Gore pre toga. Kao što je Gordan Kožulj ili Marko Strahija i par Slovenaca. Tako da, onako, zanimljivo je bilo. A reci mi, tada u Bosni, kakvi su to tada bili uslovi u Sarajevu za plivanje? Pa mi smo imali jedan mali zatvoreni bazen 25 metara sa 6 staza na Difu u Sarajevu. Voda je više bila hladna nego što je bila topla. Skoro svake godine smo više imali suvih treninga nego što smo imali treninga u vodi. Kad je bila voda preko 21, to je bilo super. Ispod 19 smo retko plivali, ali bilo je lepo. Imali smo stvarno veliku grupu klinaca u to vreme. I recimo 86. godine, kada sam imao 10 godina, smo uspeli da uzmemo medalju na 4x100 crawl u tada pionirskoj konkurenciji SFRJ. Što je bilo stvarno onako iznenađujuće za sve nas koji smo, ajde da kažem, relativno kratko pre toga počeli da plivamo, ali sam taj uspon je bio prilično dobar i bila je dobra ekipa koja se dugo vremena zadržala. Tako da, bilo je dobro, bilo je zanimljivo. Mm-hmm. Ali stvarno uslovi su bili ti koji su uvek nas, ajde da kažem, limitirali.
Doduše, zimi smo često ono, išli na skijanje ili ono, na Jahorini je bio neki 16-metarski bazen hotelski gdje smo ono, ponekada išli da plivamo kad nije bilo treninga u Sarajevu. Onda bi otišli na skijanje i plivanje u isto vrijeme. Leti smo išli na pripreme negdje na more. Zimi uglavnom, ako nije radio bazen, sećam se, išli smo 2 ili 3 godine smo bili u Baškom polju kod Makarske na pripremama, tako da ono, koristilo je što se moglo da se koristi. A reci mi, ovaj, s obzirom tada, mislim, u SFRJ, koliko je bilo bitno biti dobar plivač u tim mlađim kategorijama, s obzirom da si ti se u SFRJ i takmičio do 16. godine? Koliko je bilo bitno da se istakneš u tim mlađim kategorijama? Pa ja nisam to nešto, ajde da kažem, tako ozbiljno shvaćao. Nama je bilo ono, bitno je da bude zanimljivo. Nismo mi tu razmišljali sada o nekakvim reprezentacijama, o nekakvim medaljama, ono, spremamo se za državno prvenstvo, mali veliki bazen, ono, idemo kao tim, tu smo se nešto kao takmičili. Nije bilo toliko sad prestiža, ono, kao, sećam se, tamo tek 90. godine, ja mislim da sam uzeo, da sam ono, neku prvu medalju na državnom prvenstvu osvojio, 91. čini mi se. Tada već Slovenci, mislim da nisu učestvovali, da je bilo u Skopju ili tako nešto. I tako da je bilo mnogo lakše uzeti onda medalju bez Slovenaca. Oni su stvarno u to vrijeme bili prilično jaki u tim mlađim kategorijama, a mislim da su u to vrijeme imali ono i najbolje uslove. Šta ja znam, ja se sjećam, mi kad bi otišli ono u 50-metarsku sezonu, ono, nemamo nigdje ni bazena, uvijek smo trenirali tu na Difu u Sarajevu u 25-metarskom bazenu. Onda kad odemo negdje na pripreme, ono, u Split, pa 50-metarski bazen, pa ne vidiš kraj koliki je bazen. A sjećam se kad smo bili mali, pa ono, ko će sada pliva do tamo. Skroz je ono druga vrsta plivanja, ali mislim da smo ono, nije bilo neke presije, bilo je onako prilično opuštena varijanta. Plivanje samo zbog plivanja i zbog druženja, zbog ne toliko zbog nekih, ajde da kažem, ekstremno dobrih rezultata. To je tek kasnije, čini mi se, došlo. Ti si trenirao sa svojim bratom u suštini, pa skoro svoje vrijeme tokom svoje karijere, on je malo ranije prestao da pliva pre tebe. A koliko ti je značilo da sa njim ideš na treninge, da treniraš, pretpostavljam, i da se takmičiš na treningu sa njim? Ranko je bio uvijek mnogo bolji od mene. Kad smo bili mali, prvo što je ono, ajde da kažemo, zbiljnije je shvatao plivanje. Ja sam voleo da se igram, ne baš toliko da plivam, pogotovo kad je bila hladna voda, jer sam bio ono mali i mršav. On je sve radio kako treba. Tako da je u toj nekoj, ajde da kažem, pionirskoj, kadetskoj konkurenciji bio mnogo, mnogo bolji od mene. Sećam se, na našem prvom takmičenju je bilo neko republičko prvenstvo Bosne i Hercegovine. On je plivao 5 disciplina i uzeo je 5 zlatnih medalja. Ja sam plivao 4 i bio sam sva 4 puta 4. ili 5. mjesto. Tako da imao sam uvijek, da kažem, neku tu podršku sa njegove strane i bilo je uvijek zanimljivo ići zajedno na takmičenje i na treninge. Nekako od samog početka smo se podelili i tako da on je, ja sam plivao prsno, a on je plivao sve ostalo. Tako da nismo bili direktna konkurencija jedan drugom. Kasnije kad sam ja počeo nešto malo i mešovito da plivam, onda obično se nismo takmičili jedan protiv drugoga. Jer on je imao sasvim dovoljno trka da pliva i onda nije skoro nikad plivao protiv mene. Redko kada. Možda kasnije u seniorskoj konkurenciji kad smo počeli, pa neki ono 50 kralo, 50 delfin smo plivali jedan protiv drugoga, ali to je bilo više onako neozbiljno s moje strane, s njegove ozbiljnije. Sad spomenuo si da ste kompenzovali dosta bazen suvim treningom, s obzirom da nije bilo uslova za više plivanja. Slušao sam jedan intervju sa Duetom, sa Draganjom, koji je imao sličnih problema
u toku tog perioda kad je bio mlađi kategorija zbog rata i, ovaj, i iste stvari su otprilike morali da rade s obzirom da nije bila topla voda i tako dalje. Da li misliš da, taj način, taj pristup, sad u vašem slučaju je to bilo moranje, da može da donese i neke benefite koje se ne dobijaju puno plivanja u mlađim kategorijama? Pa vidi, sigurno da, različite fizičke aktivnosti koje smo mi imali u tom trenutku, radili smo ono, igrali smo fudbal, igrali smo košarku, radili smo naravno ono, atletiku, skokove, uvek neke štafete, radili smo puno sa gumama u to vreme, skakali smo na trambolini, ono, sve to dovodi do, boljeg razvoja motoričkih sposobnosti, koje ovaj, ako samo plivaš, ne možeš nekako da, ono, uđeš u neku rutinu i fale te neke druge stvari. Tako da se sećam da smo mi, recimo, ono, ne plivamo 4, 5, 6 nedelja, odemo 5 dana u bazen i posle toga plivamo sve najbolje rezultate. I ovaj, što je, recimo, onako prilično zanimljivo u poređenju sa sada, recimo ovih sad 6-7 nedelja sa mojim plivačima ovdje koji nisu bili u bazenu zbog ovog situacije sa ovim virusom. I nakon 5-6 nedelja smo radili stvarno ono različite stvari, treninge od tipa joge ujutro do treninge disanja do ono teretane naveče i nekog mentalnog treninga, tako da sad nakon 6 nedelja, nakon recimo nedelju dana plivanja, radili smo ono neka merenja na treningu i više od pola tima je plivalo ono najbolja vremena, iako nisu bili recimo 6 nedelja u bazenu. Ono, ajde, do duše ima ono neki mali odmor, da tako da se kaže, od plivanja i svega, ali posle 6 nedelja ja sam stvarno zadovoljan kako je ovo sada ispalo. Tako da to je onako slična situacija sa tom nekom situacijom koju smo mi imali kao klinci. Dakle, misliš da te na neki način i sačuvalo ovaj, od kasnije kada si nastavio da plivaš, da tu taj nastavak karijere bude ipak sa više motiva? Pa sigurno, znaš kako, u to vreme kada sam ja počinjao, stvarno puno se plivalo ono kilometara, kilometri, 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 kilometri. To je ono neka stara metodologija koja je još bila u toj SFRJ. I ja verujem da ono izbjegavanjem toga da su ono jednostavno ljudi su postali, odnosno plivači su, ajde da kažem, mogli duže da ostanu, da ne dođe do zasićenja tako rano. Doduše, ja sam imao posle toga od 91. do 92. do 97. još 5 godina pauze od plivanja, što je, ajde da kažem, dodatno sačuvalo i ono, posle sam imao neku, ajde da kažem, motivaciju da bolje radim kad sam ponovo počeo da plivam. Ali verujem da znaš, pogotovo u tim mlađim kategorijama može puno da se uradi na samo razvoju motoričkih sposobnosti na suvom i uopšte ono, razvojem bolje, ono, razvojem tela, tako da kažem, ono, atletskog tela. Sad imam ono, mali problem, već nekih 15-20 godina sve stvari vezane za plivanje, ono, radim na engleskom, odnosno posljednje vrijeme na islandskom, tako da nekad nemam prave reči na srpskom, ali ono, probat ćemo, da. Da, pa spomenuo si sada tu upravo tu jednu rupu u svojoj karijeri, bukvalno gde nisi plivao. Znači, da. Od 92. Šta se dešavalo od 92. i kada si, i šta si radio tokom tog perioda? Da li si se bavio ikakvim sportom? I ovaj, kada si ušao u bazen prvi put posle dužeg vremena? Pa vidi ovako, od 92. do 90. ja mislim 7. neke, tako 8. godine, ovaj, jednostavno nije bilo, nisam imao uslova za plivanje, niti sam razmišljao o plivanju. Ono, kad je počeo rat, na početku rata, otišli smo u Čačak, tamo nije bilo bazena zatvorenog, bio je neki otvoreni bazen koji je radio mjesec dana preko leta. U to vreme smo ono, bavili se nekim drugim stvarima, ono, interesovala je škola i ostalo. Tako da to je ta bila neka
velika pauza, ono, nije da sam radio neke druge sportove, ono, kao i svi klinci u to vrijeme, igrali smo puno basketa, čim dođe lepo vrijeme, napolje na basket i futbal i nešto tako. I 95. godine sam upisao fakultet u Beogradu i moj brat je počeo nešto 96. godine da plivucka, ali mene stvarno tada plivanje nije interesovalo. Ono, htio sam da završim taj fakultet i prilično mi je dobro išlo. I onda sam tu neke 97. 8. godine počeo pomalo da idem sa njima u teretanu, pa kao ajde jednom nedeljno da otplivaš nešto, pa onda došlo prvo državno prvenstvo, gde sam bio ono neki treći, četvrti, i onda ovako krenula cijela priča da se zahuktava, plivanje bilo sve zanimljivije, sve lepše, ponovo sam našao ono način kako da uživam u plivanju, u treningu, u takmičenju, i naravno ekipa je bila dobra u tom vreme u plivačkom klubu Beograd. I onda ono, jedna stvar ide do druge i tako da je to plivanje postalo nešto ozbiljnije, a na kraju škola postala neozbiljna. Reci mi sad, to je, tu si već poprilično brzo uhvatio priključak sa najboljim plivačima tada SRJ. Manje više si pretendovao tu za olimpijske igre u Sidneju. Ko ti je bio tada ono najveći konkurent i da li si uopšte imao cilj da se kvalifikuješ za olimpijske igre u Sidneju? Pa sigurno da sam razmišljao o olimpijskim igrama. U to vreme treninzi su ono postajali sve bolji i zanimljiviji, kao što sam rekao. Počeo sam da plivam sve bolje i bolje rezultate. Međutim, mislim da nisam imao dovoljno podršku u Saveza u to vreme. Jer u to vrijeme ja sam bio ono, ajde da kažem, 24 godine, to pred Sidney, odnosno ajde da kažem 23 godine, 99. Svi su ono kao, a ti si mator, ti ne možeš da plivaš, mi ćemo uvek da guramo neke mlađe. U to vrijeme najbolje je bio Nikola Savčić Šogun, koji je stvarno bio ono na vrhunski prsaš u to vrijeme. I tako neke 99. godine smo počeli tu da budemo blizu jedan drugoga. Međutim, ja sam imao priličan broj prepreka na svom putu sportskom, ajde da kažem, zbog prvo taj nepodrška od strane Saveza, onda od 2000. godine sam imao i ozbiljnu povredu kičme, diskus herniju. Bio sam 6 mjeseci van bazena, skoro nepokretno, da nisam mogao da hodam. Mogao sam malo da plivuckam, ali hodanje je bio veliki problem. Tako da, iako sam bio blizu tada norme, čini mi se bio sam nekih ono, pola sekunde od norme i pola sekunde od Šoguna u to vreme, ali jednostavno ta povreda je ono uradila svoje. Sad mogao sam tu da kao, ajde da nešto guram, da probam da otplivam to, međutim, ono, odlučio sam opet da je bolja stvar otići na uzeti odmor, otići na operaciju, srediti leđa i onda nastaviti posle toga. I mislim da je to bila ono prava stvar. Jer posle toga sam ono mogao bez problema da se vratim u trening i u normalan trening, a verujem da sam, čak i da sam uspeo da dobijem Savčića u to vreme, i da odem na te olimpijske igre u Sidneju, da verovatno bi prestao posle toga zbog same te povrede. Ali tako da mislim da je to bila ono prava odluka u to vreme. Da se ono fokusiram na oporavak, da odradim tu operaciju koja je na svu sreću kucnjem u drvo bila kako treba, i nedugo posle toga, ja mislim da sam u februaru 2001. godine imao operaciju, već u martu, aprilu sam bio ono u punom treningu. Mm-hmm. I onda posle toga su stvari počeli ono, ajde da kažem, pravi rezultati i velika takmičenja. Mm-hmm. A kako si se, kada si se vratio u bazen, sigurno taj povratak opet, s obzirom, ajde na neki način ti si navikao na pauze i već od te, ali opet se vraćaš u neku priču, ne iz početka, ali opet kreće neki period uplivavanja, nameštanja i ostalog.
Kako si se sa tim mentalno izborio? Pa, ja sam to prihvatio kao, ok, odradili smo ono operaciju, sad imam ono druga varijanta, Mladen verzija 2, koja je bolja nego verzija 1, ono, upgradeovana verzija. Tako da sam ono, to mi je bilo u glavi. I da sve to što je prošlo će da bude mi samo lakše, ono, nakon određenog perioda kada sam morao da prilično pazim na sve pokrete i na, ono, nisam mogao da radim teretanu i ostalo. Ali, ovaj, ali plivanje bilo bolje i lakše, pogotovo jer sam ja imao 6 mjeseci plivanja pod bolovima i pod lekovima. Onda kad, čim se skine bol, sve je mnogo lakše. Tako da i sam trening je odmah mogao da se podigne na određeni veći nivo i sve ostalo je išlo kako treba. Naravno, tada, posle toga sam imao i veliku promjenu trenera. Počeo sam da radim sa Nenadom Milošem posle toga i onda su stvari krenule da idu kako su išle, odnosno kako su trebale da idu. Pa upravo ta 2002. ti si imao je onako baš jedan boom, Evropsko prvenstvo u Berlinu, tako, gde si ostvario finale i mislim manje više, ajde možda ne za plivače iz tada Jugoslavije, si za ostale došao nijotkuda. U to finale i mislim, da li su tebe iznenadili ti rezultati te 2002. Pa, pazi ovako, ja sam mislio da sam prvo evropsko prvenstvo otišao 2001. godine. I onako, to je bilo, ok. Da, bio sam, to je u 25-metarskom bazenu. 25-metarskom bazenu, tačno. Neki, ono, ne znam, 20 i neko mesto, što je onako za mene bilo prilično ono kao wow, super, nisam posljednji. Obično u to vreme svi smo tu bili negde pri kraju, ono, ajde samo da odemo na evropsko prvenstvo ili na svetsko prvenstvo. I te 2002. godine smo išli, sećam se, u maju na Akropolis meeting u Atinu. I tamo sam otplivao tada odličan rezultat i pobedio sam Karolja Gutlera, koji je pre toga bio ono čovjek koji je bio evropski prvak i imao je olimpijske medalje. I onda sam počeo da razmišljam kao, ok, ono, možda sam ja ipak i dobar. I onda posle toga to je bilo onako veliki podsticaj za dalji rad, za trening i za to. I onda cijela ta godina je bila super, bila jako pozitivna atmosfera u grupi u kojoj smo trenirali svi zajedno i onda se, ono, lepo se plivalo, tako da jedna stvar išla iza druge, nisam plivao opterećen, nisam imao ono neki pritisak da moram da napravim rezultat, jednostavno rezultati su dolazili. Mislim da sam u toj godini pomerao državne rekorde u 50 i 100 metara prsno neki 10-15 puta, čini mi se. Sada, ono, prošlo je već puno vremena, nemam tačno te podatke, ali tako nešto je bilo. Ono, iz trke i trku sam plivao bolje i bolje i brže i brže. Sećam se, pre te 2002. godine, da je najbolje vreme tada mi je bilo 1.47. Onda odemo na taj Akropolis u kvalifikacijama 1.39. Ovo, kao super, ono, ispod 1.4. Onda tad je olimpijska norma je bila 3.6 ili 3.7, tako nešto. I onda u finalu 2.9, ono, sa malo boljom taktikom. Tako da i posle 50-ica naravno bila odlična. Sa nekih, čini mi se, 28.7 ili tako nešto. I i onda jedna stvar, ono, išla, vodila drugu stvar i mislim, tako da je bilo ono, na kraju je sve ispalo kako treba. To evropsko prvenstvo, stvarno nisam očekivao neke rezultate, ono, bilo je ok, ajde da se uđe u polufinale. Kad se ušlo u polufinale, onda je mnogo sve lakše, plivaš popodne u finalu, sutradan finale. Na kraju peto mesto sam bio na 50 prsno i sa 28.10, naravno, klasičan problem sa startom, posle toga prilično dobro plivanje, te godine je baš, čini mi se, na tom evropskom prvenstvu da je Oleg Lisogor plivao svetski rekord sa 27.3 ili sa 27.4,
A kad smo analizirali posle trku i dobili ono rezultate, videli smo da posle 15. metra moje plivanje je bilo brže nego njegovo. Znači imao sam najbrže plivanje u svetu, ali najveći, najsporiji start. Sad, tada u tom periodu si ti manje više onako bio najbolji plivač Srbije pored Milorada Čavića i te 2003. obojica ste ostvarili finale svetskog prvenstva. Sad, do tog trenutka, mislim, plivanje Srbije, to jest Jugoslavije u tom trenutku, onako nije ga bilo, nisu ljudi primećivali. Sad, nisu ljudi uopšte ni pratili plivanje, čini mi se barem toliko koliko, ajde da kažem, kasnije godina zbog Čavića i zbog tebe i zbog plivača koji su ostvarivali te neke prolaske posle kvalifikacionog dela. Da li se od tada nešto promenilo za tebe kada si ostvario to finale? Ma nije se nešto mnogo promenilo. Ono što se promenilo je da sam ja imao veći pritisak u glavi, ono veća očekivanja, odmah je malo teže plivati, ono kad ideš kao neko ko dolazi kao, ajde da kažemo, indijanac, na koga niko ne računa, ne možeš ništa da izgubiš. Sljedeće godine odmah svi računaju na tebe, stavljaju se tu pritisci nekih, ono, aj sad mora finale, aj sad mora medalja, aj sad mora ovako nešto. I odmah je malo teže da se pliva u svim tim uslovima. Naravno, znaju to svi koji su posle mene bili u sličnoj situaciji. Ali ja mislim da sam ja i Čavke, naravno, nekako odškrinuli vrata svim ovim ostalim koji su posle toga došli, i pokazali da može ono i sa i neko iz ono Srbije iz tih uslova u kojima smo mi tada trenirali da napravi nešto na evropskoj i svjetskoj sceni. Čavke je još uvijek tada trenirao u Americi, ali ja sam došao ono bukvalno sa plivajući Natašu na 20 metarskom bazenu bez startnih blokova, sam ono plivao finale evropskog prvenstva i posle toga finale svjetskog prvenstva. Tako da je stvarno, mislim da je to ono, ajde tako da kažem, pokazalo tim mlađim plivačima da ono, ukoliko rade, ukoliko treniraju i žele da dođu do na određene visine, da to mogu. Što se naravno posle toga i pokazalo ono generacijama plivača sa Čabom, Lenđerom, Minjom Najdanovski i ostalim sada, da, a naravno i sa tobom, koji ste posle toga nastavili tim stopama i napravili stvarno velike rezultate za srpsko plivanje. Tako da ono, ajde da kažem, da sam ponosan na to. Ne toliko na moje rezultate i moje stvari, ali toliko koliko sam mogao da otvorim vrata ostalima i da pokažem da ono, da može da se pliva i kod nas. Da nije sve samo Amerika, Rusija i ostale velike zemlje. Pa eto, baš upravo to mi daje neki šlagvort za sljedeće, neko pitanje koje je vezano upravo za tu neku, mislim, plivači znaju i evo sad ako pitamo Čabu, a pitali smo gostom u onom prvom intervju, koji je uticao na njega, na tu neku, ko je bio čovjek koga on treba da pobedi da bi ipak on došao na neki sljedeći nivo, to si svakako ti i neko koji predstavlja uzora i neko koga, opet kažem, treba da pobedi prvo, pa da kaže, ok, mogu sada da i ciljam dalje. Koliko misliš da plivačka zajednica i na neki način i plivački savez radi na tome, na tom nekom trendu prepoznavanja i na neki način zahvalnosti tim nekim plivačima koji su plivali za njega i za državu. Za državu znamo da slabo nešto prepoznaje, ali na neki način čini mi se i plivačka zajednica. Sad, da li je to tvoje mišljenje? Pa, vidi, ja sam već nekih 15 godina van srpskog plivanja. Ne da kažem van srpskog plivanja, van Srbije. Nisam bio van srpskog plivanja nekih 10 godina. Tako da ne mogu da kažem šta se trenutno dešava, odnosno šta je. Ali znam ono kako su stvari bile kad sam ja plivao. Pre mene bio je tu Šogun i Bikić, Vlada Marković, koji su ono bili okosnica tada reprezentacije Srbije u plivanju. Posle toga sam došao ja, posle mene si došao ti, Čaba, Lenđer. I meni je jako drago da je uvek postoji neko ko će da nastavi taj trend dobrih rezultata. Nakon što sam ja
postao, odnosno pobedio Šoguna i postao najbolji prsaš, počeo je Čaba par godina nakon toga da kucka na vrata. I, ovaj, i meni je jako drago zbog toga, jer meni je to bilo motivacija da treniram dalje, da budem bolji, da ne dozvolim da budem pobeđen. A s druge strane, sam uživao posle toga gledajući njega kako napreduje, jer je to znak da plivanje ide dalje. I nekako svi ono kao, kao oboren ti je rekord ovaj, oboren ti je rekord onaj, ali rekordi treba da budu oboreni. Ne, glupo bi bilo da rekordi stoje 20-30 godina. Znači da ono, da plivanje se ne razvija. A na ovaj način, kada plivanje stalno, ono, postoji jedan stariji plivač koji ajde tu da kaže meta koga svi hoće da vide dole, a onda dođu drugi, treći, četvrti, peti. Tako da plivanje se razvija, što je stvarno prava stvar. I ja sam vrlo zahvalan što jeste tako. I jako mi je drago što je Čaba uspeo da pliva bolje od mene i da nastavi da pliva, ne da prestane u nekom trenutku i naravno da bude i dan danas u samom svetskom vrhu plivanja. Mm. Budem ponosan što sam deo tog razvoja. Pa da, upravo to. Ti si u suštini proponent toga da treba da se deli, da treba da se sarađuje i da plivači između sebe trebaju da komuniciraju. Naravno. Ne postoji, ne može da bude napredak bez zdrave konkurencije. Svaka konkurencija, recimo ja sam godinama se takmičio sa plivačima iz bivše SFRJ, Vanja Rogulj iz Hrvatske koji je bio strašno dobar prsaš u to vreme, Emil Tahirović, Markić Matjaž, i imali smo ono par zajedničkih priprema gdje smo ono gurali jedni druge. Ja njih sam uvek shvatao kao neku podršku i motivaciju u plivanju, ne kao rivale od kojih ja neću da izgubim. Recimo, kad je to bilo 2003. na Evropskom prvenstvu u Madridu, oni su uzeli medalju, ja nisam, ali meni bilo drago, jer bolje da oni uzmu nego da uzme neko iz, šta ja znam, Velike Britanije ili iz Francuske. Ono su ipak drugari s kojima sam ja trenirao i koje sam ja gurao i koji su mene gurali da budem bolji. Tako da mislim da samo uz takvu neku zdravu konkurenciju i zdravu saradnju između plivača, između trenera, između klubova, može da dođe do još većeg napretka plivanja. I to je ono što ja mislim da treba da se izgradi u svim savezima u Srbiji, i to je ono što ja ovdje pokušavam u posljednje vreme, u zadnje dve godine kako sam selektor ovdje na Islandu, da izgradim tu zdravu saradnju i zdravu konkurenciju, da ljudi mogu da dođu na moj trening, da plivaju sa mojim plivačima ili da ja pošaljem svoje plivače kod drugog trenera na trening, da jednostavno da se poboljša saradnja i da se poboljša rad. Sad ti si ostvario to finale svetskog prvenstva i to je stvarno izuzetan uspjeh i stvarno nekoliko samo plivača iz Srbije može se pohvaliti time. Šta je to za tebe predstavljalo i da li kada si ušao u to finale, da li si bio već zadovoljan ili si imao i dalje cilj u tom finalu nešto da uradiš? Pa sigurno uvek je cilj medalja. Međutim, ja stvarno nisam puno razmišljao o medalji. Meni je bilo ono, nekako uvek kad sam išao na takmičenje, ono, cilj je bio ok, proći polufinale, ući u finale. I onda tu neko ono krene razmišljanje, pa ako bi bila medalja, to bi bilo super i tako nešto. Ali nikad nisam hteo da, nisam imao tu ono presiju kao moram da uzmem medalju. Jednostavno, trka ide kao što ide i ako se sve pogodi, sve poklopi kako treba, onda će trka da bude dobra. Ako ne, moramo da analiziramo, da vidimo šta može da se uradi drugačije, pa neki drugi put da se pliva bolje. Tako da ono, nisam imao da kažem tako neka očekivanja, sad ono mora medalja, ali sigurno da bi voleo. Ako kažem ono, u toj nekoj svojoj plivačkoj karijeri, to je ono jedino što je nedostajalo. Ta medalja sa velikih prvenstava. Bio sam četvrti na evropskom, sedmi na svetskom prvenstvu, peti na evropskom u velikom bazenu, ali uvek je ono tih par stotinki falilo i nedostajalo do medalje. I to je ono što, ajde da kažem, da mi je jedino što mi je žao u svemu tome, ali
kad ono podvučem crtu na kraju, bio je to jedna dobra vožnja. Da, definitivno. Posle tog finala i te uspešne 2002. 2003. godine, došla je olimpijska godina i u suštini je disciplina 100 prsno nije ona od koje gde si ti pravio najveće uspehe, ali opet imao si solidan rezultat. Kada si, ti si, pretpostavljam, tu već imao normu i godinu dana unazad. Da, pa ja sam otplivao normu, ja sam normu otplivao 2003. godine u Barceloni na svetskom prvenstvu, međutim, opet sljedeća prepreka u mojoj karijeri, 2003. godine u septembru su me poslali u vojsku, nažalost nije moglo da se izbjegne, tako da sam neki septembar, oktobar, novembar, decembar bio u kasarni. Prva dva meseca nisam uopšte mogao da plivam. Posle toga tamo od oktobra, od novembra praktično do decembra su mi odobrili ono da idem na treninge jednom dnevno, a onda posle decembra kad sam otplivao svetske vojne igre i osvojio zlatnu medalju za vojsku Republike Srbije, tada sam dobio, tako da kažem, dopust da mogu da se vratim normalno u trening. Tako da ta dva meseca koja sam proveo ono čisteći pušku i kopajući rovove u kasarni su imala uticaj, ja mislim, priličan na te olimpijske igre. Mogu da kažem, nisam bio baš najzadovoljniji sa tim. Ono, ta godina je bila ono skroz naopaka, počelo je sve sa tom vojskom, posle toga je bilo evropsko prvenstvo 2004. u Madridu, gdje stvari nisu bile kako bi trebale da budu. Opet neka mala povreda leđa, ono, hladna voda, neke prehlade, neka negativna energija koja se uvukla, neka očekivanja od olimpijskih igara, opterećenja mentalna i to sve. Tako da to je na kraju rezultiralo sa tim da sam plivao 1:33. Sećam se trke kao danas, ono, ja sam očekivao da će da se pliva na zatvorenom bazenu u Atini, gde sam plivao ono 2002. godine na Akropolisu, koji je bio sjajan bazen. Međutim, ono, organizatori su par nedelja ili meseci pred olimpijske igre promenili i stavili da se pliva na otvorenom bazenu, a ne na zatvorenom. I sećam se da je taj dan je bilo jako vruće, nekih 45 stepeni i neki vruć vetar. Tako da, ono, plivao sam odlično do nekog 80. metra, a onda jednostavno posle toga više nisam mogao da dišem zbog tog vrućeg vetra i verujem da sam imao rezultat za polufinale tada i bio sam spreman da plivam polufinale, međutim, ono, nije išlo kako treba. Ti si, s obzirom da opet tada kada se ti bavio plivanjem nije bilo toliko dostupno doći do informacija o tehnici i samom plivanju i nekim neki pristup nije kao što je sad. Ti si, mislim, čovjek definitivno koji je dosta radio na tehnici plivanja. Kako si dolazio do tih informacija o trendu napretka prsnom tehnikom i ono što rade na vrhunski plivači? Pa, u to vreme nije bilo ono interneta i video opreme i tih stvari koja ima danas. Ja jednostavno sve što sam učio ono, ajde da kažem, kradujući tehniku od drugih. A to je na velikom takmičenju, odem pa zaronim, pa gledam kako radi Lisogor, kako pliva, pa kako pliva Mark Varneke, pa kako pliva ovaj, onaj. I onda to probam da primenim u svojoj tehnici, u sljedećem ono, ciklusu, trenažnom ciklusu. Onda dosta sam učio pitajući trenere, razgovarajući, ono, kad smo imali neke zajedničke pripreme sa trenerima i plivačima iz Hrvatske ili Slovenije ili bilo kim drugim, uvek ono pitanje i razgovor. I to mislim da je ono jedna stvar gdje plivači jako mnogo mogu da nauče, a to je direktna komunikacija sa drugima.
I to je ono što mislim da većini nedostaje, ili su nešto stidljivi, ili se nešto boje da pitaju, ili se oslanjaju ono na sada u novije vrijeme na ono Instagram, YouTube i ostale izvore informacija, ali mislim da ništa nije bolje od ono direktne reči. Kod odeš kod trenera, hej, ili kod drugog plivača, kako radiš ovo, kako radiš ono, na taj način mislim da može najviše da se prikupi informacija i da se najviše napreduje. I ja sam imao tu sreću da sam mogao prilično lako da se adaptiram na nove stvari. Ono, ako vidim da ovi najbolji plivači rade određeni ono drugačije podvodni zaveslaj recimo nego što ja radim, ili da imaju ono drugačiji ono da vuku rukama drugačije ili drugačiji udarac nogama, ono okej. Okay. Treba mi 10-15 dana pa ću da se adaptiram na taj novi način plivanja. Tako da ono mogu da kažem da sam pravio sam tehniku koja je meni odgovarala, ne kopirajući nekog drugog. Mislim da dosta danas mlađi plivači prave grešku, a to je da gledaju druge plivače i hoće da plivaju na isti način. Ono, ne može neko ko je 1,60 m i hoće da bude sprinter da pliva, šta ja znam, kao Manadu koji ima ono 2 m i 110 kg, ono niti ima istu snagu, niti ima istu pokretljivost, niti ono, sad njegova tehnika sigurno neće se moći primeniti na nekog drugog. Tako da svako mora da razvije neku svoju individualnu tehniku u okviru naravno svojih mogućnosti. A to je ono što ja mislim da sam u to vrijeme, ajde da kažem, prilično dobro mogao da uradim. Uzmem stvari drugih i prilagodim ih sebi. I naravno uz pomoć trenera, nisam ja tu nešto najpametniji, imao sam pametnog trenera koji je znao šta radi i šta ne radi. Pa upravo ti si radio sa Nenadom Milošom trenerom. Kakav je bio vaš odnos i saradnja? Mi smo imali odličan odnos jer smo mogli da razgovaramo o svemu. Ono što mene mučilo, mogao sam da mu kažem ili on je meni mogao da kaže bilo šta i onda to probamo, vidimo, radi, ne radi, ok, idemo dalje. Mogli smo da se dogovaramo oko svega. Nismo imali ono odnos, ok, ovo je trening i to je Sveto pismo i mora tako da bude. Ono, radili smo, postoji određeni cilj, postoji određena ideja, pa ćemo da je prilagodimo. Ono, nekad plivamo više, nekad plivamo manje, nekad promenimo. I mislim da je u tome bilo ono, da smo tu imali stvarno odličnu saradnju. Ti si nastavio da se takmičiš, naravno, posle 2004. I te 2008. Si u suštini imao jednu isto dobru godinu, svetsko prvenstvo polufinale, je li tako? Da. U 25-metarskom bazenu i jedan od ciljeva, naravno, bio je i da se ode na olimpijske igre. Ovog puta je tu definitivno dolazio Čaba i ima već uspešnu i prethodnu godinu juniorsku i već je počeo da dolazi. Ti si tu već sada onako poprilično iskusan, a on je mladi plivač, možda i sada blizu nekih godina koji si ti bio tada. Kako je to na tebe uticalo i da li misliš da si čak i plivao možda u tom trenutku i bolje nego što si mogao zbog njega? Ja sam 2007. godine, čini mi se u Melbourneu je bilo svetsko prvenstvo, kad sam plivao polufinale na 50 prsno i otplivao sam jednu prilično, ajde, lepu stotku, nije bilo neko najbolje vreme, mislim 1.31 da sam plivao tada i otplivao sam normu za olimpijske igre. I tada smo se dogovorili, ok, spremamo se za olimpijske igre i olimpijske igre su cilj. Tako da sam te 2008. godine sam plivao onako, kao što si rekao, prilično dobru godinu, međutim nisam išao u taper, jer smo čuvali to za olimpijske igre. Tada je Čaba je plivao, čini mi se, na svetskom juniorskom bolje od mene. Posle toga smo plivali, čini mi se, u Obrenovcu na državnom prvenstvu, kada je bio brži od mene na 100 prsno. I jednostavno u tom trenutku sam ono rekao, ok, to je to. Nek ide Čaba, neću da ono da se sada guram, da ono jurim takmičenja i ostalo, onda ćemo da uđemo ono u celu priču
ja plivam brže, on pliva brže, ja plivam brže, on pliva brže i na kraju i taj koji ode na olimpijske igre će da neće da pliva onako kako treba da pliva. I jednostavno, ono, dogovorio sam se sa Nenadom, ok, probat ćemo da otplivamo još jednu trku na prvenstvu Hrvatske. Odmorili smo se par dana, to je bilo neko blizu nekog rezultata koji je trebao, ali međutim nije bio taj rezultat da budem brži od Čabe i onda sam rekao, ok, bolje neko on ide, ima ono manje godina, ima više ispred sebe plivanja, ja sam već bio na olimpijskim igrama i to nije moja disciplina, otišao bi na te olimpijske igre samo da budem tamo, a njemu to može da bude ono sjajan podstrek za budućnost i tako je bilo. Ono, odustao sam od tog nekog nadplivavanja i mislim da je to bila prava stvar, jer posle toga Čaba je otplivao odlično i krenulo je sve bolje i bolje i meni je drago da je tako ispalo. Da, ispravit ću se samo, bilo je to u Beogradu, trofej Beograda, kad ste Moguće. Imali tu trku. Da, posle svakako Čaba je postao juniorski evropski prvak da. I ta njega, za njega godina je dosta onako uspešna i sigurno da su te vaše trke ono definitivno pomerale i njemu neke granice dokle može da ide baš te godine. Ma to je bilo jako zanimljivo, ono, ja do toga nisam imao nikoga s kim bi se trkao. Onda se pojavio Čaba i tu smo imali ono godinu dana, plus minus dve godine u stvari, neke ono prilično dobre trke i koje su ono i meni prijale da imam nekoga, ko je tu, ko diše ono za vrat i koji me tera da plivam dalje, a sigurno da sam, verujem da sam ja njemu bio motivacija da konačno me skine sa trona. Kao što kad je Šogun plivao, su svi navijali za mene da skinem njega s trona, jer je i on bio dugo godina u vrhu prsnog plivanja. Tako da, ono, to je bila onako prilično zanimljiva zanimljivo takmičenje između nas dvojice i završilo se na pravi način. Mlađi uvijek treba da idu dalje. Ti si plivao dosta takmičenja i sa Čavićem i sad koliko je tebi značilo da imaš u svom timu nekog ko ono uzima medalje na velikim takmičenjima, koje kad si na tom takmičenju svira himna tvoje zemlje, koliko je to značilo da te motiviše da nastupiš bolje? To je sjajna stvar. Ja sam uživao svaki put kada sam bio sa Čavketom na takmičenju. 2004. godine na olimpijskim igrama smo bili ono cimeri u istoj sobi smo bili i posle toga smo bili ono par velikih takmičenja zajedno tamo do 2007. Montreala svjetskog prvenstva i sigurno da je na mene jako pozitivno uticalo i ono imponovalo mi je, ok, imam ono drugara iz reprezentacije koji je zmaj u bazenu, koji ono može da radi što hoće. I i samim tim kad bi on plivao dobro, i mislim da smo i mi ostali ono vukli bolje u tom trenutku. Jer ono tu je on, isti je kao i mi, nije on sada sa tri noge i tri ruke da može da pliva brže nego mi. I to sigurno da znači. I ja mislim da sam prilično puno naučio o plivanju od njega i gledajući njega ono provodeći vreme sa Čavketom na takmičenjima i tako. I od njega sam dosta naučio o tehnici plivanja, uvek ono neka pitanja kako ovo, kako ono. I dan danas neke tehničke detalje koje pričam svojoj deci ovde na Islandu kada ih učim plivanju, dolaze od njega. Tako da je sigurno ono prava stvar i uvek je super kada ima neko ko vuče u reprezentaciji na taj način. Sad, plivanje prsnom tehnikom je otišlo onako daleko. Dosta stvari se tu izmenilo na neki način. Ajde, rekord svetski je otišao daleko sa PT-em i dosta plivača sada pliva ispod minute. Nekoliko njih pliva ispod 59.
i onda imamo njega na 56-9, 90 i nešto. Da. Što se tiče ovaj, stotke, 50-ica slična stvar, samo druge vrednosti. Šta misliš, koliko će vremena trebati da, da neko dođe do tog rezultata i da li će morati da pliva na način koji, na koji on pliva da bi došao do toga, s obzirom da ostali plivači na neki način se drže neke tehnike koje ranije bila korišćena. Naravno, dosta su, čini mi se, onako snažniji i izdržljiviji, ali opet njegova tehnika i ono što on radi je dosta drugačije od ostalih. Pa dobro, sigurno da Piti radi, radi jednu tehniku koja apsolutno njemu odgovara. Ovaj, on je ono plivač koji ima jako, jako snažne ruke i gornji deo tela i to koristi na maksimalni mogući način. Njegov uži zavesla, odnosno uži udarac nogama mu odgovara jer može bolje da iskoristi ruke, nogama pravi manje otpora i onda na taj način može da podigne određenu brzinu. I što mu ide super na 50 i 100 metara. 200 metara to je već druga priča i mislim da sa tim načinom plivanja, kao što vidimo, on ne može da, da završi 200-ku na način koji može sa nekom, ali da kažem, starijom tehnikom koja ono koristi duže zaveslaje, šire udarce nogama i tako to. Sigurno da će da sada je, on je postavio određene standarde što se tiče i samog vremena i same tehnike sa kojom pliva. Mnogi plivači u posljednje vreme pokušavaju da kopiraju to, da menjaju svoju tehniku, da prilagode, da plivaju više tako. Vidjet ćemo koliko će to da bude, koliko je to pametno ili ne pametno. Jer opet, kao što sam rekao, to je tehnika koja je za njega takvog idealna, ali ne mora da znači da će da bude idealna za sve druge plivače. I ovaj, ja i dalje verujem da sa dobrim treningom, dobrim startom i okretom, jakim podvodnim i tehnikom koja i možda nije slična Pitijevoj, sa koja je ono, dugački zavesla i snažni udarci nogama, malo dublje zavesla rukama, može da se pliva prilično brzo. Tako da vidjet ćemo šta će da bude u sljedećoj godini. Ono što je zanimljivo u prsnom je to da se sam taj svetski vrh se jako zgusnuo. Ima ogroman broj plivača koji može da pliva sada, kao što si rekao, 58-59 ispod minuta. U Sidneju na olimpijskim igrama prije samo 20 godina za medalju je bilo potrebno 1-2. Posle toga 1-1 u Atini i onda je sve išlo ono kao ispod minuta i ostalo. Tako da, ono, to što recimo nije slučaj u crawl tehnici, leđnoj ili delfin tehnici. Prsno je, mislim, dotišlo tu negde najviše i upravo zbog tehnike same plivanje. Prsno je tehnika koja je zahteva, kako da kažem, najtehnički je najzahtevnija ovaj, i gde se ima najveći otpor u ostalom pri prolasku kroz vodu i taj ko može da minimalizuje otpor kao što to Piti radi sa užim zaveslajima, sa jačim zaveslajima rukama i užim zaveslajima nogama, naravno da onda on koristi to da postigne određene brzine koje drugi ne mogu. Ove, dobro, bližimo se neki način kraju našem razgovoru, a teo bi ostale koji prate ovaj razgovor da postave pitanje u chat ili da se jave, da postave pitanje uživo. A imam još jedno do dva pitanja za tebe. Jedno je sada, ti si trener, ti živiš na Islandu, i ne znam da li se i dalje baviš, ali igrao si vaterpolo jedno vreme. Kako se plivač nalazi u vaterpolu? Vaterpolo je ovde amaterski. Ja to radim ono, čisto da bi ostao u formi, onako više rekreativno, 2-3 puta nedeljno. Imam ono neki tim drugara koji, eto, volimo da budemo u vodi i da se igramo sa loptom. Nije to sad neki, ono, niti je trening adekvatan, niti ovaj, takmičenja, ali onako zanimljivo je. Teško mi je da se nateram u bazen da otplivam 5 km, ali mi nije teško da odigram sat i po vremena vaterpola sa drugarima. I onako, na istom smo, ono, ajde da kažem, dobiti.
Tako da je mnogo, mnogo zanimljivija stvar nego plivanje u ovom trenutku sada. Znači, ja sam imao ono obrnuto kao Čaba. Čaba je počeo sa waterpolom, završio plivanje, ja sam počeo sa plivanjem, završao na waterpolu. Odlično. Ove, a sad, ti si, tu je totalno neka pretpostavlja, mislim, ajde, i ja sam upoznao sa nekim skandinavskim mentalitetom, kakva je kultura sporta na Islandu? Koje su razlike između bavljenja sportom u Srbiji i na Islandu? Ovdje se svi bave nekim sportom i država jako puno pomaže bavljenje sportom. Svi koji do 18 godina, recimo ovdje kod mene u gradu, grad plaća nekih 6.000 kruna, što je, ajde recimo, 40 eura mjesečno za bavljenje sportom. Znači, ti tih 6.000 kruna islandskih možeš da potrošiš u bilo kojem za bilo koju sportsku aktivnost. Znači, ja recimo imam dete, klinca koji hoće da igra rukomet ili da igra plivanje, i ne znam, članarina je nekih 6.500, a meni grad daje 6.000, tako da mene košta praktično samo 500 kruna da dete trenira plivanje, odnosno rukomet. I tako da, do 18. godine država jednostavno plaća deci da se bave sportom. I sad nije bitno koji je sport. Što je, mislim, prava stvar, jer je manje opterećenje roditeljima, i druga stvar je da se motivišu sva deca da se bave nekim sportom, a da ne budu napolju na ulici. I do neke 12. 13. 14. godine većina dece trenira jedan do dva sporta. I posle toga se pravi neka ok, hoću da idem na neki, na ono sport na kojem sam bolji ili koji je zanimljiviji. I upravo zbog toga što se bave raznovrsnim sportovima, mislim da se bolje razvijaju kao klinici. Mislim da kod nas tu je problem što deca prerano počnu da treniraju preozbiljno. I onda jako je bitno biti državni prvak da do 10, 11, 12 godina. I što ovdje recimo nije slučaj. Ovdje i što mi propagiramo kod nas u klubu je da ok, pravimo rezultat kada si stariji od 18 godina. Sve pre toga manje više nije bitno. Čak ni državni rekordi u tim nekim uzrasnim kategorijama nisu nešto što sada ćemo da jurimo ili da potenciramo. Ok, dođe rekord, super, bravo. Ajmo da vidimo šta će da bude sljedeće godine. Da plivamo rekord i sljedeće godine. E to je ono što mislim da je razlika. Da se ovdje manje opterećeni rezultatom, a više se obraća pažnju na sam sport i razvoj u okviru sporta. Hmm. Ti radiš i u Plivačkom savezu Islanda, tako? Da. Kakva je to organizacija i kako izgleda organizacija jednog Plivačkog saveza u drugoj zemlji, osim Srbije? Pa, Island je mala zemlja, mi imamo 350.000 stanovnika i puno ljudi se bavi sportom. Sport se finansira delom iz loto, od lutrije nacionalne, i deo para se dodeljuje savezima. Sad, savezi nisu toliko, makar Plivački savez ovdje nije toliko bogat, ali ide na bolje u posljednjih par godina. Tako da, recimo, u mlađim kategorijama klinci moraju da snose troškove ako idemo, na nordijsko prvenstvo, moraju da se plati određeni deo troškova, ili ako se ide na pripreme, ispod juniorski i mlađi moraju da plati se određeni deo troškova sami roditelji, odnosno plivači. A mi se trudimo u posljednje dve godine da ispratimo taj seniorski deo, odnosno najbolje plivače sa nekim stipendijama i sa plaćenim svim troškovima. Tako da ljudi koji se već bave plivanjem i posvete se plivanju posle 18. godine ne moraju još da snose sami svoje troškove. Ovdje svi od 14. godine svi počinju da rade. Sa 14, 15, 16, 17 godina rade letnje poslove 3-4 mjeseca.
od 18. godine većina njih počinje da radi već neke ozbiljne stvari, škola, posao i plivanje. I onda teško je zadržati ljude u plivanju ako još moraju, pored toga što rade, idu u školu, još moraju da plaćaju te svoje stvari, tako da se trudimo da nađemo način da pokrijemo te troškove, makar što se tiče takmičenja i treninga. Mm-hmm. To je ono što je, ne znam, recimo zanimljivo. Nemamo neki okay. veliki budžet, dosta stvari ono se dobija od Olimpijskog komiteta, ali ono, nekako borimo se. Ok, evo imamo jedno pitanje od Andreje. Kako izgleda struktura takmičarskih disciplina na prvenstvu Islanda za mlađe kategorije? Da li je takmičarski program prilagođen na neki način? Da li se ciljaju određene discipline i slično? Da li je specifičan i ako jeste, u kom pogledu? Mi imamo, zove se AMI, to je kao Age Group Championship of Iceland, ove mlađe uzrasne kategorije. Uh-huh. I za svaku uzrasnu kategoriju, naravno, pliva se ceo program, ali ne vrednuju se sve discipline. Za mlađe uzrasne kategorije, recimo do 12 godina imamo, ono, hoćemo da imamo 100 mešovito, 200 crawl, 200 leđno, 200 prsno i 400 crawl kao posebne discipline koje se vrednuju posebno, i za to se dobija kao neki posebna nagrada za najbolje u zbirno u tim disciplinama. Do 13-14 godina isto tako, samo to je 200 mešovito, 200-400 mešovito, 400 crawl i uglavnom te duže discipline kod mlađih kategorija, dok je ono u seniorskim kategorijama, naravno, što se ide stariji, ljudi se više okreću ovim kraćim disciplinama, ali mi se trudimo da potenciramo te duže i srednje pruge u mlađim kategorijama, jednostavno zbog samog razvoja plivanja i zbog razvoja plivača. Mm-hmm. Ono, nećemo da imamo klinca koji će sa 10 godina da kaže ja sam sprinter, plivam samo 50 crawl. Imali smo par takvih, nisu izdržali dugo. Ono, dođu na pripreme kad treba da plivaju nešto, ono, ne mogu, i onda jednostavno vide da ok, moram da promenim. Ako hoću da ostanem u plivanju, moram da promenim ono mentalitet i počnem da razmišljam da ne možeš da budeš sprinter sa 10 godina, da mora da prođe određeni razvoj tehnike, određeni razvoj aerobnih sposobnosti, pa onda posle toga kad dođeš do 15, 16, 17, 18 godina, onda može da se radi, ajde da kažem, posebno na sprint. Ok, imamo jednu dignutu ruku. Čaba Silođi. Čaba, samo uključi video i mikrofon i postavi mlađi pitanje. Ja se vidimo i čujemo. Pozdrav, majstere. Ćao, čao. Pa u suštini nemam pitanje, nego prosto nisam mogao da ostanem nem. Prosto nemamo baš puno prilika ni da se vidimo, da se čujemo. Nekako nisi bio samo inspiracija kroz celu moju karijeru, nego i dok sam slušao ovaj razgovor, prosto imao sam potrebu da se javim, da te pozdravim puno i da kažem samo da se nadam da ćemo se vidjeti na nekom od takmičenja možda sledeće godine, pa da se... Vidimo se sigurno. Se sigurno. Imam ja prsaša na 59 sada, pa ćemo da... Znam, pratim ga, tako da baš bih voleo da se vidimo. Da, ali verujem da ja navijam za tebe, svejedno. Znam sve. Ja to prosto, ono, imao sam neku želju da se javim. Hvala ti puno. Slušao sam te i nekako ceo ovaj tvoj pogled na tvoju karijeru u stvari meni daj samo jedan znak da treba nekako možda malo labavije da se gleda na sve to, da je sve ovo samo jedan period života, jedna posle će biti samo jedna lepa uspomena, da ne treba da se čovjek optereti samo rezultatima i da gleda samo na to, nego je mnogo bitnije da ostavi nešto u svojoj glavi iz tog perioda života. Tako da hvala ti na tom pogledu na sve, jer puno znači. Hvala tebi što si se javio i što si rekao sve to. Da se nadovežem na ovo tvoje, treba malo labaviti. Ovdje na Islandu kažu livide nuna,
život je sada. Znači, ono, živiš u ovom trenutku bez nekog razmišljanja šta će da bude ono, na određenom, na sljedećem takmičenju ili kako je to bilo na prošlom takmičenju ili nešto. Ono, u ovom trenutku treba dati ono što je najbolje od sebe i uživati u svakom trenutku, jer ono, bez obzira koliko karijera bila duga, na kraju krajeva ona prođe i ono što ostaje posle toga su ono sjajne uspomene i sjajne stvari i ono što se mi svi sećamo su ono lepe stvari i lepe uspomene, one teške treninge i gluposti, to sve zaboravimo. I onda bolje imati što više tih lepih stvari koji možemo da se sećamo tokom godina, o kojima možemo da pričamo. Tako je, tako. Tako da samo opušteno, majstore, i na osmeh i gura dalje. Hvala ti, ajde, pozdravljam vas i tebe, Raši. Ćao. Hvala, čaba. Ok, hvala vam obojici na ovome. Sad imamo još pitanja. Da li se potencira, da li se na Islandu potencira timska priča kao u Americi ili dominira individualni pristup? I jedno i drugo. Plivanje jeste individualni sport, ali bez tima nema ništa. Mnogo je lakše napraviti celu priču sa timom, da gde u timu guraju plivači jedni druge kroz trening i kroz takmičenje i tu su jedni za druge, nego ono da se gleda samo individualci. Ono što ja pokušavam sa svojim timom ovde je upravo to, da napravim neku timsku priču gde se jedni brinu za druge, gde na treningu ono jedni motivišu druge kad dođe teška serija, gde ono će da kažu jedni drugim ajmo sada ono ajde da se odradi ovo kako treba, kad se završi serija da ono baci jedan drugom pet i kažu bravo, stvarno bilo je super. Ono što smo uveli pre par nedelja je i zvono. Imam jedno zvono koje stavim na izvan bazena i onda kad se završi ono serija ili kad ne znam, merimo neko vreme, kad su zadovoljni ono plivači kako su isplivali, ono imaju pravo da izađu napolje i da zvone. I onda ceo tim može da tapše i onda trudimo se da uključimo sve plivače u to da svi dobiju svoju ono pažnju i podršku od tima. Tako da sa nekim timom je mnogo lakše raditi i tim gura i pojedince u mnogo lakše u određenom smeru. Ja ceo svoj život sam, ajde kažem, bio individualan i radio sam ono u manjim grupama, što opet ima svojih prednosti. Ali je mnogo lakše mentalno nastupati sa timom i trenirati sa timom. Kad imaš ono drugare koji plivaju sa tobom, koji su tu uz tebe, koji dele sa tobom i dobre i loše stvari, i teške stvari, i lagane stvari, i pobede i poraze, mnogo je lakše napraviti celu priču, gurnuti celu priču korak naprijed. Tako da recimo, ja sam imao sad u subotu, neko smo merili vreme na treningu i imao sam ono, znaga Čaba, Anton McKee, koji je bio četvrti sada na evropskom prvenstvu i plivao je 2.08 200 prsno na treningu sada. I pored njega je plivao klinac koji ono, hoće da bude dobar u prsnom i koji je uspio da popravi 4 sekunde svoje najbolje vreme. Ono, nije plivao 2.20 200 prsno, plivao je 2.16 200 prsno jer je plivao pored Antona. Jer mu je Anton ono pre trke rekao, ajmo sad majstore, sad ćemo da se jurimo, ono, probaj ostaneš uz mene, par nekih tehničkih stvari. I onda je ono otplivao dobro. I isto tako, ono, neki drugi klinci koji su plivali ili devojčice koje su onako malosti divije, kad on dođe i kaže, ej, ovo je bilo super, onda svi bolje plivaju. Tako da, ono, ceo tim bolje radi kad ima određeni ljudi koji će da poguraju celu tu mašinu. I to je ono što na čemu mi isto tako radimo jako puno, to je taj timski duh i osjećanje pripadnosti jednom timu, ne samo da si tu da plivaš za sebe. Ok, ovo imamo još jedno pitanje za kraj. Da li u radu sa klincima primenjuješ iste metode od trenera Boška, od Miloša? Ne znam ko je to, ali eto, to je pitanje. Od trenera Boška, pa ja nisam nikad plivao sa, mislim, na Boška koji je radio od trenera Boška koji je radio sa mnom u Sarajevu.
ne primenjujem. Ja se trudim da ono da primenim neke stvari koje sam naučio tokom godina, da prilagodim to plivanje nekim modernim shvatanjima, da razumem šta svaki plivač treba i da tom plivaču to pružim. Nekada smo svi plivali ono one size fits all, svi dobiju isti program i svi ga plivaju. Ja imam 28 plivača u pod mojoj grupi sada i u okviru tih 28 plivača imam 6 različitih programa koji su opet ono individualizirani za možda 12 različitih programa. Ono, svak će da dobije nešto drugačije, tako da se trudim da svak dobije ono što njemu treba. Ali sigurno da trener Boško je ostao u mom sećanju i mom srcu kao čovjek koji je ono bio sjajan trener i koji je znao da pogura nas plivače u pravom smjeru. Iako je nekad bio težak, iako je nekad znao i da nas onim, kako se zove, od štoperice konopcem pod upet udari i kad krademo na treningu i ostalo, ali je bio čovjek koji je bio jako pravičan, jako fair i koji nam je sigurno puno pomogao svima u celom životu i dalje posle plivanja. Ok, Miloš se zahvaljuje na odgovoru. Ok, Mlađo, hvala ti puno. Ja sam uživao stvarno razgovoru i sigurno sam su ljudi koji su slušali i koji će slušati ovaj intervju naš. Hvala. Ej, hvala i tebi puno što si me pozvao i dao mi priliku da pričam. I samo još jedna stvar, ukoliko bilo ko od tvojih slušalaca, odnosno gledalaca, odnosno pratilaca, ima neki pitanja ili bilo šta, ja sam uvek otvoren za bilo kakvu saradnju, bilo kakvu priču. Ako treba neki savjet oko plivanja, ako treba neko ok, pošalji mi video, pogledat ću, reći ti šta mislim, ili ostalo neko pitanje, bilo čega, pogotovo za trenere iz Srbije koji možda hoće da saznaju nešto, da pitaju nešto ili ostalo, ja sam uvek tu za saradnju. Mogu me naći na Facebooku ili da pošalju mail ili bilo što drugo, ja sam uvek spreman svima da pomognem, jer samo saradnjom možemo da napravimo naše plivanje bolje. Ok, onda nemaš ništa protiv da ostavim tvoju email adresu? Ne, apsolutno. Ok, ostavit ćemo je kad budemo izbacili ovaj video na sajt. Okay. Hvala ti puno. Hvala majstore, čujemo se. Ćao. Ćao.